pčela s polja na staklu. Zatvila mi se ova kamera. Baterija empty, pa sam je uključio da se puni. Sada se radi. Bez moderne tehnologije. Eto, to je to, došli smo ovdje da točimo gorivo i vodič. Pa, ajde, nastavit ćemo se dalje. Za isto pare. Ovi blenderski je da idem da točim vodu. Malo to mi je ovdje rikna vela, baterija vela. Imala ovdje kad sam treba skrenuti. Pa šta znaš šta se kada. Nemo dugo da se vidim kada. Sad ću ja se pored kamenje da stanem i da natočim. Eto mi hodim. Bili ovdje. Bliže mi. Pošto je malo prekucala pauza, sad ne kuca čekić. Ode točit vodu. Pa nastavljamo dalje. Gdje smo stali. E! Vodu natočio. Kafu pripremio. Pa ti... Nisam kafu. Natočio sam cukera, kafu nisam. Futurio. Voda se zagrijala. Ostade još i viška vode. To ćemo frknemo kroz prozor. Takoj. Cigara će biti do daljnjeg. Malo da je presečem sa hladnom. Da. Papir sam stavio, prosula mi se, bila kafa, neki dan sam trusko ovdje. Ameraka. Kafa, kahva, ili ti kava. Eto, malo smo polozirali, malo smo očekićali. Malo ja nisam uzao račun od goriva, a malo i nema vez. Možemo da krenemo uz Božiju pomoć. Aj Bože pomozi. Se prekrstimo. O, ček tu, ček tu, ček, sve je čekirano. Vas. Zeca, tri zeca, ja tu natežem s navigacijom, a znam put.
Ajde, ja ne znam put po redu, znam. Idemo. Malo ti kućine. Da me ljuljaš, pijem kafu, čovječ, zadavi me. E sad, idemo prema autoputu. A8. Izađem na osmicu pa prema tamo Šubenu, Subenu. Uđem u Nemačku. A tamo su... Tamo im je onaj prelaz granični večito gužva, znači tamo nacrtaju 10 na sat, zaustavljaju i jedu što se ne jede. Sad najbolje još i da traže testiranje, pošto su tražili iz Češke u Nemačku, na onaj Waldhaus. A gore na Dresden nisu tražili, ma budale, ne znam, to su idioti samo taki. Ovdje ima kebab, ali nema gdje da se stane. Pa može ovdje Unimarkt, ima market, ovaj tamo, vidio sam da staju tamo na autobusku stanicu. Da, upali smo 4, ovdje na 15-20 minuta da pazari šta će se. Evo ga ovdje levo, kebab, doner kebab. Tu, dalje. Orter kebab, pizza, Bosna, kafe. Ja sam potrošio obe desetke za ovu nedjelju, znači danas i sutra. 9 mogu dolazi. Danas, sutra i prek sutra, pardoniram. Danas je četvrtak, ja imam petak, a imam i subotu rad. Ali ne mogu ja sva tri dana da odvozim devetke, ja ako odvozim sutra danas devetku, moram danas devetku da odvozim, pod obavezno, da se primaknem što više za sutra. Onda ovaj... Petak, subota, to ćemo malo da rasporedimo, da bude malo ovamo, malo tamo, da ne bude da vozim petak neku maksimalu, a subotu ništa. Da nikad dan da prođe. Gledaj ove s ovim viljuškarima pozadi, ja ovo ne razumijem uopšte. Zajebancija, treba razmišljaš o tome, jesi ga dobro vezo, hoće li spasti, neće spasti. Treba istovaraš, treba ga skidaš tu kod transformers da ga rasklapaš. Gorivo treba da imaš za njega, ne ide na vazduh. Majte. Paul Finger. Pa samo da iskoriste vozača što više, znači to ne ja. Najbolje kad stanemo na parking, dajte nam metle da čistimo parkinge. Da ne plaćate ove tamo. Mislim, zbog pojedinih bi tako i trebalo, je. Ali snimiti te pojedine, pa onda oni nek čiste. Oni koji prljaju, koji bacaju po parkingu gdje stignu.
Pa i Holanđani. I vi ste nakačili viljuškare. Ne znam ko je prvi počeo, da li vi, da li Nemci. A vidim i u Hrvatskoj. Javorić firma. Sam čuo od jednog kolege da imaju te viljuškare. O njihovom trošku te obuče za vožnju viljuškarom, položiš. Nije možda to loše, eto imaš položeno viljuškarist, sutra hoćeš promeniš posao, odeš negdje pa budeš viljuškarista u nekoj firmi. A da to nije nešto ni plaća, viljuškarista, to je. To je niže razredan posao, nije to. Ja ako ću menjati, menjati na nešto pametnije. Nešto što znam da radim od ovih stručnijih poslova. A ne, da čeram viljuškar. Holandsk kao, kao pozadnji firma, samo što je ovaj kamion Rumunčina. Ko će biti? Ima ih svuda, su pustili pipke. Raširili su se po Evropi, bacili se u osvajanje. Dobro, Rumunija nije ni mala, ima velika Rumunija, ima, ne znam koliko ima stanovnika, već je od Bugarske dosta. Km ulazak u, šta ulazak u, to ova pesma od Smaka, ulazak u harem, šta, ne razumem. Pa znam, granica, ulazak u Nemačku, ali ne znam što ne piše ulazak u Nemačku, nego samo ulazak u. Jedna mana na navigaciji. Ne piše kako treba. A možda je meni font preveliki pa ne može da stane, pa zato nije ovaj izbačen. Ali ima mesta, eno, ulazak u D, sad je D. Samo D stoji. Ajde Rumun, idem pola kilometra brže od tebe, što znaje. Obiću te do granice. Ovog Jurčića ću da skinem smeta ovdje na sred kamere mi se nacrto. I onako ne miriše više, to nije mirisalo ni kad sam otvorio. A šta ćeš kad je na poklon? Ali da, kako kažu, poklon se u zube ne gleda, ovo nema zube, a nema ni miris. Miriše kad ga nastonim na njušku. Ajde tamo sikter u smeće, kesu. Tako. Sad bolje, jeste. Sad vidite samo ovu pantljiku. Za zavisu. E pa ne mogu i nju sad da skinem, roletna ovako. Mogu da je zakačim negdje gore ovako. Možda. Mogu, a možda i ne mogu. Ja i onako ovu roletu ne spuštam nikad. Evo, evo. Evo, sve, sve za vas da bolje vidite. Eto. Da sad smeta vam i ovo malo što trči. A nemojte da me zezate. E, neka to vam dođe kao neki orijentir. Šta sad, uzmem makaze da isečem, a? Neću. Vi sjecite kod vas. Šta vam smeta, ja ovdje. 2,5 km granica, kaže kontrole, blinka kontrola. Imamo kontrolu na izlazu iz, iz Austrije. Šta me kontrolišeš kad izlazim iz Austrije? Šta hoćeš od mene? Ješ možda otisak zuba, broj cipela da ti napišem. Ajde da vidimo kakva je kontrola.
A možda je samo da prođemo. Kontrolišu 700 metara, preko 3,5 tone. Znači nije za sve, nego preko 3,5 tone. Dole na Arnoštajnu bude za sve. I za ove PKV. Ovaj ode pravo s kamionom. Svašta. Ja. Juri ga majmuna. Zajebo se. Ode policaja za njim, to šturm ovaj šuboden. Nix kuken. Neki klinac. Mlad momak. Mislim, nema veze što je mlad momak, možda se desi svakom. Pa sau. Ma ja, slavno. Sad će znači, da ga pegla jedno sat vremena tu možda. A može da mu naplati i kaznu. I ovdje kao znak bi ova traka nije za kamione. Stas sad ovuda da prođem, koja je razlika. Nema nikog tu da kontroliš. Nije vam neka kontrola bila, hvala vam na kontroli, nek bude uvijek takva. Šta drugo da kažem? Idemo dalje. Prelazimo rečicu. Jel ovo in beše? Ali ovdje široka. Široka je ovdje. Šta sad tu 80 na sat? Bundesrepublik Deutschland. Willkommen. Piše radar kontrole. Aj dobro kad kažeš da 80 radar kontrole da usporim.
možda nije dosta. A samo možda. Gdje mi je ovaj kabel sad? Moram uključiti ovaj telefon da se puni. Da stići ovaj kabel. Pitanje sad. Gdje ti za question, ovaj nije baš dugačak. Cijene. Šta si ti Rumun usporio? Stari što je crko, nije skroz crko, crko mu je ovaj ukljuk za USB, ali ovo za upaljač nije.